Brazzaglia. Album Ubrzanje objavila firma Multimedia i to isto je jedan jak razlog što sam se vratio u toj nekoj ludačkoj muzičkoj industriji našoj, zato što sam najzad našao firmu koja funkcioniše po nekakvim normalnim principima kakvi postoje u svetskoj industriji. Naime, pristupom nekih ljudi koji tu rade, mislim pre svega na Rođu, Jadranku, naravno i sve ostale njihove saradnike, koje poznajem zaista godinama, jako dugo su svemu ovome, imaju jedan prirodan put kako je normalno da jedna kompanija radi. Za razliku od onoga protiv čega sam se stalno bunio, uvek morao da učestvujem u tome, a to su te kompanije, diskografske kuće koje su delovi radio-televizijskih sistema, što je kod nas nekakav normalan put, a to zaista nije, to je anomalija u nekim svetskim okvirima. Priča o albumu Ubrzanje počinje pre jedno godinu i po dana, kada sam ja odlučio da napustim stalni posao koji sam imao. Doduše sam kratko bio, kratko sam bio na stalnom poslu, ali je fotelja dovoljno žuljala da odlučim da odem, ali nije toliko žuljela fotelja koliko su me žuljele te pesme koje su mi se skupile tokom godina. Kad posle 6 godina počneš da snimaš novi album, ambicije malo rastu. I moja ključna ambicija i ideja od samog početka je bila da taj album, kada ga neko sluša, zvuči kao kompilacija najboljih pesama sa neka tri nikad objavljena albuma. Odlučio sam da za jedan dosta zanimljiv princip da radim ovaj album sa nekoliko različitih producenata. Počeo sam sa Vladom Negovanovićem, u čijem studiju se radilo. Ovog puta je bila neka ideja potpuna da kogod je zainteresovana, drugar nam je i želi nešto da doprinese, čuje da ima nešto zanimljivo da doprinese, tako da su umeđu vremenu uključili Mirko Vukumanović, Voja Aralica, Kornelije Kovač i sad ako nekog zaborim, nadam se da neće se naljutiti. Imamo tu još saradnika koji su i puno svirača koji su tu nešto želili da sviraju, da učestvuju, da pomognu. Daj mi bar na jedan dan. Gomila pesama je prošla kroz različite faze. Od toga neke su svirene uživo, neke su programirane bubnjem. To je nešto što uopšte nismo mi potpuno, kako da kažem, kontrolisali kao u smislu i bilo je namjerno, mi ćemo sad radimo kao sad, mi želimo da predstavimo sve živo ili sve ovako, nego jednostavno kako je pesma koja dolazi, mi smo od nje napravili neko rešenje koje je potpuno ispravio samo za sebe. U bazi je bio riff neki koji je jako podsjećao na Stonse na akustičnu gitaru, a skroz smo otišli daleko od toga. To je nešto što smo imali kao neku početnu, neki riff je krenuo, nešto Dejan ima na gitari, hoćemo, nećemo, ajmo kao zajedno pa da vidimo. I tako smo to vrtili dok nije on došao, nije da izbacio među vremenu neki tekst. To je neki naš, eto kako kažem, njegov stil koji on voli, to je neka muzika koju on stalno voli, koja podsjeća malo na razne starije strane bendove, a na kraju smo potpuno otišli opet na jednu stranu koju nismo očekivali. Često puta se dešavalo da ja zanosim s gitarom sam ovdje, čak uključim kompjuter i snimam i polako jedno po jedno, tako da smo došli do kraja do nekih sasvim, kako se kažem, malo drugčijih deonica nego što smo krenuli, odakle smo krenuli. Moj život ko parada. Onda su se polako uključivali neki ljudi koji su uzimali da urade po jednu ili dve pesme.
Prvo se priključio Mirko Vukomanović. Pričaš da je ljubav perla pravljena od stakla. Sa Dejanom sam sad imao jednu sjajnu saradnju, da sam ja radio muziku, on tekst za dve pesme na ovoj ploči. Mirko Vukomanović ima svog kolegu, jednog saradnika Zoksa koji mu pravi program, pomaže mu u programiranju, recimo stalno, i oni su napravili neke početne osnove za neki par pesama. Nešto mi lepa mi je pesma, ja kažem pa daj ostavi Dejana Meture, ko sad će on da je uđe u materijal, zašto ne bi ostavio tu pesmu za njega? Pa dobra ti ideja, ajde da probamo da vidimo samo da Dejan čuje. Dejan se oduševio, napisao neki svoj tekst na to i stvarno mu je to izašlo u momentu. Odlično smo se razumeli, između ostalog što mislim da je Dejan sad došao do jedne potpune zrelosti kao autor, posebno u tom nekom smislu tekstopisanja, i da je vrlo iskren, vrlo angažovan na jedan način koji smatram da je potreban i da danas ljudi koji se bave muzikom u ovoj zemlji moraju da imaju. Da se gasi kada najviše se voli, lako gubi sjaj. Dosta je bilo prazne muzike, ljude treba zabaviti, slažem se, ne treba ih opteretiti, a istovremeno smatram da pop kultura, posebno od artista kao što je Dejan Cukić, danas mora da dobije neki kvalitet više od puke zabave. Dejan Cukić, ljudi su navikli njega kao nekog čoveka koji svira jednu finu, udobnu, prijatnu, laganu muziku za slušanje. Ja sad imam malo nekih pesama, mislim, verovatno će publika već po prvom ovom singlu koji je izašao već primetila da tu dosta atraktivnije, dosta onako, kako kažem, u trendu, modernije. Na jedan dan, fantastičan dan. Ima taj neki Brit pop, malo je, muzički stav koji njemu prirodno izlazi, a meni se jako dopada. Energija koju smo dobili na ovoj ploči, generalno, ne samo na pesmama koje sam ja radio, nego i uopšte koji su radili ostale moje kolege zajedno sa Dejanom, mislim da je stvarno nesvojstvena treba u tom muzičkom trenutku u kojoj se nalazi muzička industrija Srbije. Daj mi bar na jedan dan, fantastičan dan. Moram da priznam da mi je rad na televiziji i na radiju puno pomogao kada je ovaj album u pitanju, zato što čini mi se da sam upravo zahvaljujući tim poslovima koji su me stavljali uvek na izvor neke nove muzike i da dopustim jednostavno da utiču na mene neke nove stvari koje se dešavaju u svetu. Jako mi se dopalo to što je želao da ode jedan korak dalje u svojoj karijeri, uzimajući u obzir sve ono što je radio pred 20 ili 30 godina. Na novom albumu ima, naravno, Beatlesa i Stonesa i Dilana i svega uz što sam ja rastao, ali mislim da će ljudi čuti, da prepoznati da sam slušao i Muse, i Killerse, i Kaiser Chiefse i već koga sve ne ovih godina. Dejan je dobio energetsku bombu prethodnih 2-3 godine, koje mislim da će tek u narednih par da se oseti. Da li iz sazrevanja kao autora, da li iz toga što mu je bilo više dosta da sluša i da ono što se dešavalo u njegovoj okolini, što rade razni ljudi i što to nazivaju modernom pop muzikom, ne znam. Ali u svakom slučaju on se potpuno promenio, ubrzo i pozitivno u svakom smislu, i mi smo bili samo tu da mu pomognemo. U tom traženju različitih ljudi koji će na neki svoj poseban način obličiti neke moje pesme, imao sam sreću da se u Beogradu pojavi jedan dobri duh prošlosti, a to je producent Ted Jani. Well, Dejan and I have been friends a long time, how long, 20 years or something, and we always had a very good, you know, communication. Čovjek koji je bio jedan od najtraženijih producenata ovde
80-ih godina, producirao je Ekaterinu Veliku, električni orgazam, Oktobar, Viktoriju, razne bendove 80-ih godina. Kao reka koja čeka iz daleka dobar glas. Sa jednom od ovih Mirkovih pesama, koja se zove Kud me vetar doziva, smo odlučili da se pojavimo na festivalu u Budvi. I sticajem okolnosti, gitarista mog benda Saja nije mogao tada zbog nekih porodičnih obaveza da ide u Budvu. I ja sretnem Teda i kažem, jeli Ted, jel biš ti na more? All expenses paid. I said, wow, that's a good proposition. Let's go. Svake noći sanjam isti san, drage obale i drage ljude. I took my laptop and then we had a look at one song that DM wanted to do. And, you know, that's where it all started. So we did the arrangements and we spent four wonderful days in the sun. And then we put together an arrangement of a nice little song. When we came back to Belgrade, then we had the opportunity to record that song. And that was also a nice experience. We were quite fortunate to have a little studio under the house where I'm staying at Marko Milivojevic's house. And we went down there and put it together and... Nekad poroci sada navike. Nema više razlike, samo da ponovo zagrlim grad, da sam opet mlad, al da znam sve što znam sad. Jedan od mojih neuspelih pokušaja da uvalim neku svoju pesmu nekom drugom je bio sa Zdravkom Čolićem. Pošto sam ja onako, strašno volim Zdravka, on je predivan lik, ali kao baš sam volao da on peva nešto što ja napišem. I onda sam odnao Voji Aralici, koji je radio njegov zadnji album, pesmu koja se zove Uvek se izgubim u Novom Sadu. Dok sam radio na albumu Zdravka Čolića, Deni došao da ponudi neke pesme koje su zaista bile dobre, ali meni su više tada delovale kao prave pesme za novi album Dejana Cukića i onda smo započeli celu tu priču, što je na kraju rezultiralo njegovim albumom. Kome god sam dao pesme, oni su govorili, ja, ovo je tvoje, ovo je baš u tvom stilu. Ja Dejanu karijeru pratim već dugo, od Bulevara preko Bajage do njegovih solo albuma. I nekako su te njegove pesme uvek stizale na neki čudan način do mene. Čak i u vreme dok sam živio u inostranstvu, čak su i tada neke pesme na volšebne načine stizale do mene. Tako je stigla i ova pesma. Pesmu za koju, recimo, Dejan i ja nismo baš bili potpuno sigurni kako ćemo krenuti, ovo je okrenuo na jednu stranu koja se potpuno dopala, mislim, izuzetno nam se dopala kao rešenje. Zapravo, u vreme kad smo se sreli, ni ja ni on nismo imali baš puno vremena i sve to bilo maltene osuđeno na propast. Međutim, meni se pesma toliko dopala da sam rekao, e, super, ja ću ovu pesmu da uradim i konačno su nam sve linije nekako spojile. Ova ravnica me zbunjuje jer vetar tu svaki put u ovom gradu uvek se izgubim u Novom Sadu. Fruvita, odnosno Hello Sokovi i Nisan su našli svoj interes da se vežu za ovaj album. Na taj način dobio sam luksus da neke stvari radim zaista do kraja ozbiljno, ne samo video spot za pesmu Fantastičan dan, već i to da je postprodukcija urađena u Berlinu, u Master Lab studiju tamo i jedan majstor postprodukcije koji se zove Mark Dieter Einstmann, koji je dugo radio u New Yorku, u Sterling studiju, koji je jedan od najčuvenijih svetskih studija za postprodukciju, je obradio, da tako kažem, zvučno ovaj album i zaista ono čime sam bio veoma zadovoljan je što kada smo dobili nazad tu postprodukciju, sve te različite stvari i različite zvučne slike su se uklopile i oni uspeju da od toga napravi zaista jedan jedinstven zvuk. Jutro daje novi dan, ja gledam dok se budiš, ljudi žure uzaludno, svet se pomera, toliko puta pomera. Svakog
Ja volim obrade. Ja na svakom albumu imam poneku obradu. Prva pesma koju smo počeli da sa kojom smo ušli u studio bila je Zauvek mlad. Odnosno Forever Young Boba Dilana, koju sam ja prepevao još za predstavu Divlji med, tamo 99. godine, izašla je ta neka akustična varijanta. Međutim, tu pesmu smo mi svirali ono, na koncertima ponekad i uvek je jako dobro prolazila. I kad smo u tom novembru 2006. prvi put ušli u studio kod Vlade, jednostavno, radi zagrevanja, kao i da krenemo od nečega što smo već probali pred publikom, i krenuli smo i svirali, odsvirali smo ovaj, Zauvek mlad. Ja mislim tako kako je odsvirana u toj prvoj ruci da je i ostala na traci, odnosno u kompjuteru, sad to više nije traka. Zauvek mlad. Druga obrada je opet Johnny Štulić. Verovatno najveći rock'n'roll pesnik ikad nastao u ovim prostorima, kako već zovemo, zemlje bivše Jugoslavije. Na prvom albumu koji se zvao Spori ritam i koji je izašao pre 20 godina, sam imao obradu Štulićeve pesme A šta da radim. Posle, naravno, sudbina je htjela da John i ja zajedno napravimo jednu pesmu, ovaj, 95. 6. kada je to bilo, Mokre ulice. Ja ovde baš sam išao Tašmajdanskim parkom, pored koga sada prolazimo, kada sam počeo pevušim, obrati pažnju na poslednju stvar, ali u tom nekom latino ritmu. Da ja me samo zove i kaže, sreo sam Batu Kovača, on je nešto zainteresovan da mi nešto pomogne. Svidila mu se neka pesma, ideje, ja mu ispričam šta radimo. I on kaže, da, ja ću ti uradim ovu pesmu i potpuno čovjek je recimo uradio ceo aranžman za jednu pesmu. Nešto smo pričali u kom fazonu da ide ovaj aranžman i ja sam ovaj spomenuo Santanu i nekako je meni to delovalo da u tom pravcu treba da idemo. Da bude onako gipka, pošto ona ima tu neku senzualnost u sebi, u tom tekstu. A onda sam ja se setio ovaj, jedne muzičke fraze korni grupe iz Puta za istok, gde je vrlo upečatljiva jedna fraza koja je don don dam pam pam du du di di du dam don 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 don. Ušao je taj motiv kao početak i kao jedna glavna melodijsko-muzička melodijska fraza. Obrati pažnju na poslednju stvar i lezi tu kraj mene. Tako da je tu i Santana i Korni grupa i Dejan Cukić. To je ovaj uticaj modernog stvaralaštva. Ja te volim, oh, oh, ja te volim. Da, ba ja sam upravo sad hteo da kažem da se zove Ja te volim, ali nije. Obrati pažnju na poslednju stvar. Ja te volim.